sa mnom, vidi detinjstvo, vidi su koji porasli sa mnom, ja i Milanče smo ceo život zajedno. Ja kad sam ga vidim opet, ide ovom flaša rakije, trubači, stvarno je bilo za pamćenje, za sinerova. Pa da li je mlada uzbuđena, možemo li nju da čujemo? Hvala vam što ste idemo, idemo lagano. Idemo. Tako je! Tako je! Pusti ga neka gore. Kuma je najljepši. Hoćemo uvijek za bicikle ili... Ćao, ćao Kumići! Ćao Kume, Srni! Ćao Srni! Aj, sa srećom. Srećno. Hvala.